Kako se organizujete, čovek jeste da se plaši, ali da pravite nekakve noćne straže, ne znam, ne razumijem, čak i treba znate kad. Pa da ih ovako uplašimo, da ste da organizujete. Ja da znam kad će on dođe. Ja treba pa noćno da dežuram. Mi da izigravamo policiju, ne bi smemo. Ne treba da spavamo uopšte, znači nema nikakva bezbednosti. A ograde su vam, ograde ok. Ograde je sako od mene dođe, da se imaš i dvorište i sve. U tri dana da obi kole, pa... Ne, ali pas pa da zalaje, pa da izađete da vidite. Ja imam psa, i to dobro psa, i kod mene se ne dešava to u dvorište, ništa ne smije se desiti, samo zbog psa. Vama ništa nisu krali do sad? Jesu. Ajde da ne male rešim. U baštu, da. Znači, ali u dvorište ne. Okruženi ima komšija, kod mene veći deo prostora otvoren i teško da se zaštiti, fizički da se zaštiti. Dobro li pas, pa će da zalaje? Ja nemam, pošto ne živim ovde, ja dođem samo do rada. Gore. Imate li nekoga u kući? Ne. Hajde da ne kažemo gde je, da se ne vrati. Da. Pa dobro, šta da vam kažem? To i ne mora da... Pišite neku peticiju, skupite, zovite druga sela, dođite u grad. Hajde da vas ja ne, da vam ja ne prozovim šta da radite. Ali niko ne preuzima ništa, to je sva ne. Sva sela je isti problem. Ja znam za Krupac. Evo da vam kažem, na Sveti Jovan. Čoveku tri puta već košnice mu kradu pčelama. Jeste, pčelama. I džabe on to prijavi. Sve, i policija. Ja neću da sugeriram, jer nemam pravo, vi ste me zvali, ja sam vas razumeo. Mislim, poštujem ovakve ljude kao što ste vi posebno. Znam kakva je muka da se radi na selu. Evo gledam, sad prolazim. Vrućina, zima. Ma evo, sam luka bez veze. Ženi izvadili dole što imaju farmu. Trećinu luka beli joj izvadili, ja sam morala da vadim luka iako je zelen. Strame će mi izvade i to što sam sadila na biciklu, preteruj me, ja sad nekad... Steva, kako kod tebe ne smije? Da, pa Steva... Ajde da ne baksoziramo, možda dođe. Njega su krali ranije. Imaš i psa? Ne, ja sam tu nekako... Šoren, kuće su tu blizu, i sam šuk, tako da kod mene... Svetiljke radili? Još ništa. Rade svetiljke. Još ništa. I po svetlu? Ma ne pomaga mi. To su ekipe koje su organizovane i oni pametno, to su veliki mangupi. A tu ekipa ima i iz naše selo. Ima ekipe koje su toliko prefrigane i on kad ulazi, on ne prezaodniš. 200 evra računam ala serat. 120 evra sam platio za akumulator. Sad očekujem dalje kočeram. Šta će sledeće? Ja znači za godinu dana što malo treba uštedim, sve ode da se one... U tuđe ruke. Nebojša, evo ja sam reagovao, ne znam da li ste zvali neke druge medije, ali... Ne, nisam. Ja mogu da te odvedem doma kod mene u Avliju, kude mi je bil traktor kada je istipana nafta i kude je bio kombaj. A sigurno nema da kažem koji su to ljudi, ja znam. No ako te pretište policija će kažem. Ma ja, nema kažem ni slučaj. Ni slučaj ne kažem. Dobro, to je otprilike to. Pa neki zađe u javnost da se vidi ipak da se neke stvari negativne dešavaju u društvo. Kude je bio traktor, kude je bila kanta. Toša je bil kada sam rekao kude je ona kanta. Onađu nema kažem, nije uzeli da mi istoče naftu iz traktora. To je tako bilo. Evo, svedok. Garantovno je tako. Imate li sinove, neke mlađe da... Nema ništa. Imamo te... Ne bi smeli. To je samo jedna obična pljačka. Ništa koji to rade, to ljudi, jedna grupa koja to radi. Eto je to. Ja sam došao što kažete vi, neka se čuje. Pa sad, ako ima savesti u tim ljudima, a nema... Zakon u svojim rukama ne smemo da uzimamo. E, tako. To je očito. Dobro li da branite svoje, imate pravo. Nemate pravo ni to. Ma imate u tepanu smještenje. A oni to znaju, idu linijom manjeg otpora, znači do kraja teraju, niko ne sme da im se suprostavi. I oni to rade, zakon je ne hvata. Bez obzira hvata zakon. Imali su i prijave za seče i svašta su imali. Preko šumskog, nema tu, niko im ne staje na put. Kupujemo drva, naša drva se kupujemo, mi kradnu sve operuju.